Posle toliko koncerta u inostranstvu, konačno pred beogradskom publikom, kakva atmosfera vlada među svim umetnicima i šta očekujete od večerašnjeg koncerta? Pa, ne samo za mene, ja mislim da je za sve nas ovo najznačajniji koncert, bar u nekom emotivnom smislu, mislim, neće ništa pomeri mesec, ni levo ni desno, ali odavde je krenula ta priča i naravno da je neki specijalni feeling koji ne znam sad da vam opišem, varira, ima downs and ups, sad sam ups. ali sve u svemu neka pozitivna onako napetost je, u stvari jedva čekamo da izađemo. Jel postoje neki planovi posle ovog koncerta? Da se lepo počastimo svi i da završimo onako kako to dolikuje jednom takvom koncertu kao što je ovaj. Koncert u nekom drugom gradu Srbije možda? Pa da, mislim, ja mislim da je, mislim, mi želimo to, naravno da očekujemo od organizatora da će da nas pozovu i tako dalje, naravno. Dobrodošli ste svuda, mi vam želimo sve najbolje. Hvala, bit će nam potrebno. Hvala.